Poštovani gledaoci, dobroveče. Nerazumni i nesrećni događaji sa kojima živimo nameću veliki broj tema kojima bismo mogli posvetiti ovu emisiju. Odlučili smo se za razgovor o temi novinarstvo i politika, jer nam se čini značajnim u istoj meri kao i neki drugi, čak i teži problemi. Novinari danas rade časno, ali i nečasno svoj posao u odnosu na kodeks profesije. Njih danas nazivaju različitim imenima, od izdajnika do lopova, sa različitim obrazloženjima. Oni, međutim, i ginu na bojištima. Zato su u ovoj emisiji izvesnih pitanja upravo novinari moji sagovornici. Ali da ne izneverimo naš stari običaj, da i ovom prilikom, na samom početku emisije, prvo pogledamo i čujemo mišljenja građana. Mislim da novinari obavljaju dosta dobro svoj posao, ali u Hrvatskoj im se to onemogućava. Imamo primere i pogibije tih ili još se ne zna za te sovjetske novinare, pa primere nemačkog novinara, pa primere naših koji sam sinoć gledala preko televizije da je ranjen i šta je sve doživeo. Ne sviđa mi se ta politika napada na novinara, znate, koji su naivni tu i riskiraju svoju glavu i idu tamo po frontu, razumete. I po čemu to da se napada i televizija i smena ona gore, kao da će oni nešto pomoći. Mislite li da politika i političari imaju mnogo udela u novinarskom? Imaju mnogo i ne valja to što se politika mnogo meša svude. I to je nečije Jugoslavije. Mislim da čitam dosta štampe i ono što pročitam, u to verujem što pročitam. A sad, ali koliko je to tačno i koliko je istina, ne znam. A šta mislite, da li su u današnje vreme u ovakvim uslovima novinari i novinarstvo u službi svoje profesije ili ima tu dosta mešanja politike? Mislim da ima. Dosta mešanja politike, da. Da ipak novinari pišu onako kako im se naloži. Ima dosta nepravilnosti u odnosu na ove baš novinare koji hoće da snime stvarno onako kako jest, a mnogi ometaju to i nekako ne dozvoljavaju da oni mogu da priđu. Ne čitam redovno, ne čitam toliko novine, ne gledam televiziju i tako. Nemate nekako mišljenje o sredstvima informisanja? Ne. Verujete, kad čitate, verujete li u ono što piše? Da. Što se novinara tiče, ja mislim da bi ipak trebali biti objektivniji kad pišu. Da se ne meša politika, nego onako baš kako on smatra i vidi da je situacija takva, tako da je napiše. Znači, vi verujete novinarima kad su oni u mogućnosti da rade svoj? U potpunosti. Sada, dok je ovo ratno stanje, ne dopada mi se da čitam novine, a imam prilike da dođem čak i do nekih hrvatskih časopisa. U ratnim uslovima mislim da novinari su hrabri ljudi, jel da, koji idu direktno na ratište i donose nam najfriškiju informaciju. E sad, da vam kažem, ja kao građanin koji sedi uvek sa one strane ekrana, ne mogu da znam šta taj novinar doživljava kad dođe u svoju kuću, da li on može da pusti sve to što je snimio, da li on može da kaže u novinama sve ono što im useku, tekstove i tako dalje. Da li postoji neka cenzura, da li ne postoji? Pa verujem da, pošto ja ne osjećam funkcionisanje uopšte sistema našeg, jel da, verujem da je sada neko možda i najslobodnije vreme. Jel? Što se tiče srpskog novinarstva, mi smo prezadovoljni, iskreno rečeno. Sve to zavisi opet kakav je ko čovek, da li neko svoju profesiju koristi da bi je zloupotrebio možda zato što je nešto po nacionalnosti, da li Hrvat ili Srbin, a ima i dobrih zaista novinara koji neće da zloupotrebe, koji govore neku pravu istinu šta se dešava u ovoj našoj zemlji sa trenutno. Samo bih pozdravio i novinare koji su na to vratištu, brate, svaki treba dobije orden rada i heroja. To su ljudi koji su stavili glavu u torbu i više nego jedan vojnik je u opasnosti na samom položaju. Ja im čestitam na tome. Stvarno mislim u Srbiji i u Vojvodini sredstva informisanja da su veoma realna, dok na primjer u Hrvatskoj oni za međunarodnu javnost sasvim drugačije opisuju situaciju i daju dosta neistinite informacije. Po čemu procenjujete da je neka novina ili novinar objektivan? Pa zato što pratimo štampu često i mi znamo koji novinar piše koje člankove. I vidimo da je po tom realna.
Pa znate šta je, ja mislim da narod jeste informisan, ali da ipak nije dovoljno informisan šta se radi na tim ratnim žarištima. U stvari ne zna, mislim da ne zna pravu istinu. Vi verujete da je to ta istina koju čitate u novinama? Da. Pa ne znam zašto bi lagali, zašto ne bi pisali istinu. Što se zbiva, zbiva se. To ne znam zašto bi krili ono što je istina. I sami novinari su nedovoljno informisani i to upravo sa razloga što ne mogu da idu na suprotnu stranu, da učestvuju u događajima koji se tamo dešavaju. Logično je kad je novinar nedovoljno informisan da ne može ni nas dovoljno da informiše i da smo uskraćeni za informacije koje su za običnog čoveka koji nije vičan posebno politici, veoma bitne i veoma važne. Mislim da bi trebalo više da bude informacija, da li filmski, da li tonski, ali ipak malo smo obavešteni, pogotovo o ovoj situaciji sad. Ali istinita situacija ne kao što oni daju. Sve pogrešno, sve lažno, a mi dajemo istinu, ali jako malo. Za sada ne sviđa kako je trenutno stanje ovo jednostrano gledanje novinara kod nas. Budući da je serija Izvesna pitanja svoju prvu emisiju pre 3-4 godine posvetila upravo našim kolegama iz inostranstva, dopisnicima inostranih sredstava informisanja iz Jugoslavije, i ovom prilikom sam se za mišljenje obratila i njima. Bila sam iznenađena njihovim ljubaznim, ali odbijanjem da učestvuju u ovoj emisiji i na ovu temu, obrazlažući to različitim razlozima od bojazni za sopstvenu sigurnost do nekih sasvim drugih. Poslušajte i pogledajte one koji su se odazvali našem pozivu, a ja im se i ovom prilikom zahvaljujem. Novinarstvo i politika u svakom slučaju su tesno povezani. To vi kao novinar verovatno zastupate stav vaše republike. Ja zastupam stav moje države. Tako što je to sasvim potpuno normalno. Ali ne moramo i da zaboravimo to što novinar mora da bude objektivan, mora da bude realan, mora da bude van nekih stranačkih interesa. To je vrlo važno. Zbog toga što informacija, ovi ljudi koji mene slušaju ili čitaju inostranstvo, oni vrlo malo znaju o vašoj zemlji to što se dešava sad. Ja moram da im kažem i jednu i drugu stranu. Dešava se nekad da prevagne ili jedna ili druga. Dešava se mi to da popravimo. Dešava se i mi da pogrešimo. U svakom slučaju to je... Ja u mom radu isto sam primetila što nekad ovako me povuče zanos, euforija. Ali u svakom slučaju pravi novinar mora pre svega da bude objektivan. Da radi po principu profesije. Jeste. I da bi mogao da pročita sutra svoj članak, da se ne stidi svog članka. Svaki novinar treba da bude nezavisan. To ne znači da ne treba da imam neke mišljenje, neke rešenje za problemima, ali ja mislim da treba da pišem šta je svoje mišljenje. Meni smeta malo ovde u Jugoslaviji, posebno u vašoj televiziji, nažalost treba da vam kažem, da ja vidim više propaganda nego informacija kod vaše televizije. Televizije Beograda. U Beogradu. I meni više smeta da je isto neki propaganda mrže. I to je za nas u Zapadu, mi probamo uvek da posmirni stvari, da kaže, ok, svaki čovjek ima svoje mišljenje, svaki čovjek ima možda druga mišljenje, ali to je njegov stvar. I meni smeta da ovde to je
da kontradikcija između narodnosti da je povlačio ovde, umesto da posmanje. Pomenuli ste televiziju Beograd. Imate li neko određeno mišljenje o drugim sredstvima informisanja, hrvatskim, slovenskim? Ja mislim, ja sam bio nekoliko puta u Zagrebu i to je skoro isti, ali isto postoje na suprotni način, naravno. Ja ne samo, moje iskustvo je, naravno, najviše ovde u Beogradu. A ja znam, ja sam vidio kad ja sam bio u Zagrebu, tada je isti situacija. To je isto meni smeta. To je nije objektivno, to je nije za korist Jugoslaviju. To je neko zlokorist Srbije, zlokorist Hrvatske, zlokorist Jugoslavije. To meni smeta. Mislite da je srpsko i hrvatsko novinarstvo u službi politike, a ne profesije? Više nego pre nekoliko godina. Nažalost. Entre les journalistes et les hommes politiques, il existe souvent une relation de dépendance, je dirais, dont il est difficile de sortir. Les journalistes sont soumis à des pressions terribles, parfois, de la part des politiques qui ont trop souvent tendance à les considérer comme des courroies de transmission, des relais. Pour s'en défendre, je dirais qu'il faut d'abord beaucoup de rigueur, ensuite beaucoup de détachement. Ce que j'appellerais le devoir d'insolence, le devoir d'incrédulité. Et c'est à cette seule condition, je crois, qu'un journaliste arrive à faire son travail honnêtement, sans acheter, sans prendre pour argent comptant ce que lui disent les politiques, puisqu'il s'agit pratiquement 9 fois sur 10 de choses qui ne sont pas totalement exactes et en tout cas qui n'arrangent que les gens qui les disent. Pour ce qui est de la situation ici, j'ai l'impression que les journalistes sont obligés de faire leur travail dans des conditions très difficiles. Une partie d'entre eux se sont mis, et c'est peut-être normal, totalement au service de leur pays ou de leur peuple, alors que d'autres essayent au contraire de faire un travail qui soit, comme je disais tout à l'heure, plus détaché de l'événement, plus objectif. C'est cela que j'aimerais saluer ici, parce que ce sont eux qui font sans doute aujourd'hui le travail le plus difficile en Yougoslavie. Pa da čujemo na našu temu kako će govoriti jedan naš zemljak, a dopisnik inostranih sredstava informisanja. Pa pošto je tema o našem poslu izvještavanju sa ovog terena, moram vam upravo kazati da je ova profesija inače teška i komplikovana kao dopisnik iz inostranstva, a biti domaći čovjek, a da je sada upravo postala veoma bolna i veoma teška. Teška sa svih strana. Bitka se vodi na nekoliko razboja. Ja moram da sakupim vesti koje su veoma kontradiktorne, nijedna nije potpuna, nijedna nije objektivna, vidljivo je da se laže, vidljivo je da je neobjektivno. Ja od toga moram napraviti jednu sintezu koja će onome tamo, čovjeku koji se vrlo malo razumije u Jugoslaviji ili koji prati... I ima svoju politiku. I ima svoje osjećanje, svoju politiku da prikažem istinu o Jugoslaviji. Istinu o Jugoslaviji nija, iskreno govoreći, ne znam. Ja imam neku svoju istinu o Jugoslaviji. A istina, objektivna istina koja bi se mogla nazvati objektivnom, zapravo ne postoji nigdje, a pogotovo u ovakvim situacijama kao što je ova zemlja. Zbog toga nam nemojte nimalo zaviditi, kolege koji radite u jugoslavenskoj štampi, jako i vama nije lako. Ali vjerujte na nama je veoma teško. Kako onda vi vidite sad naš rad, rad novinara uslovno jugoslovenskih, srpskih, hrvatskih, slovenačkih? Znate, u prvom redu je nepristojno od mene da govorim svoje mišljenje o kolegama. To nikada nije bilo fair, ali obzirom na iznimne situacije u kojima se živi i obzirom na to da ja i od njihovog rada živim, onda bih htio da kažem da su me velikim dijelom razočarali. I profesionalno, i neka me izvine, ali i ljudski. Ja mogu razumjeti i nacionalna osjećanja, i njihove želje, i njihovo viđenje buduće Jugoslavije ili svoje buduće zemlje ili svoje buduće republike. Ali ovakvo pranje mozgova koje oni rade u Jugoslaviji, u stvari doprinosi veoma jako, veoma ozbiljno doprinosi pojačanju mržnje, prema tome produžavanju ove bitke i nepovrat mnogi stvari iz ovine stvari. Nije problem samo da li ćeš kazati istinu ili nećeš kazati istinu. Ali daj čovjeku da vidi šta se stvarno događa.
ni Zagreb, ni Beograd, ni Ljubljana ne prikazuju ono što se stvarno događa. Oni prikazuju samo ono što njima treba u tom dotrem momentu. A to je, morate priznati, i profesionalno i ljudski vrlo loše. I to je veliki dio razloga zašto se inostranstvo loše obavještava. Baš zbog to jer su domaći izvori takovi. Mišljenje direktora Međunarodnog pres centra na ovu temu smatram zanimljivom i zbog toga što je on u mogućnosti da upozna i prati rad mnogih novinara iz naših, ali i iz stranih redakcija. S profesionalne tačke gledišta moram da kažem da su naše, moje kolege ravnopravne sa kolegama iz inostranstva i mi nemamo ništa što bi mogli da im da zavidimo. Međutim, čini mi se posljednjih mjeseci, naročito sa intenzifikacijom ovoga medijskog rata između republika, dešavaju se čudne stvari. Kolege počinju ili da gube nerve ili da budu preterano vezani za jednu politiku. To nema sumnje da su i stranci vezani za određenu politiku svoje zemlje, vlasnika lista, ali generalno ipak svoje zemlje. Jedan britanski novinar nikad neće raditi protiv interesa Britanije, recimo. Međutim, baš za ovim stolom ovdje se dešava da kolege iz različitih listova, ne mora čak da budu ni iz različitih republika, nego jednostavno različitih listova, počnu da se svađaju za vreme konferencije za štampu. Što je nepojmljivo za strance koji imaju mnogo jaču konkurenciju. Te konkurencijski odnosi su mnogo oštriji na tom u zapadnom novinarstvu, tiraž i tako dalje, sve što ide oko toga, ko će više da proda lista i tako. Kod nas, su onda međusobni odnosi korektniji. Ali su međusobni odnosi korektniji. Oni poštuju profesiju, poštuju esnaf, da tako kažem. Kod nas su očigledno neka bivša pravila, možda nepostojećeg esnafa, sad nestala, a nova nisu stvorena. I to je ono što stvarno pokazuje da možda, kažem, na stranu profesija pisanje, taj jedan etički kodeks ponašanja novinara, čak između kolega, bi morao da se uspostavi i da se onda uspostavi jedan pravi odnos i prema politici. A ako vam se učini, slušajući i gledajući kolege iz različitih naših redakcija, da neko od njih ipak nedostaje, razlog je sljedeći. Bili su sprečeni profesionalno ili zdravstveno. Takav je slučaj sa novinarom Politike, Borbe, Omladinskog radija, Radija i sa novinarom sa Kosova. U naslovu vaše kuće je i reč nezavisan. U nekom drugom kontekstu, u nekom drugom vremenu ona bi bila suvišna, ali je i jedan od razloga što smo i kod vas došli. Pa nezavisan zbog toga što smatramo da naša profesija mora da bude potpuno oslobođena vođenja i direktnog mešanja u politiku. Odmah da se razumemo, novinarstvo ne može da bude isključeno iz politike. Kako god da okrenete, to novinarstvo je direktno uključeno indirektno u politiku, ali jednostavno ono zbog čega mi smatramo da moramo da budemo nezavisni je upravo to da naši novinari ne treba da budu transmisija ni jedne partije, ni jednog čovjeka u bilo kom komitetu, nego da treba pre svega da prate samo isključivo u stvari zakonitosti naše profesije. Naravno, i tu moramo da kažemo da nikada ne mogu emocije da se isključe 100% od posla. Bilo je i kod nas ljudi koji su bili poneseni samom tom mogućnošću da se čuju i neka drugačija mišljenja i samom mogućnošću da se opredeljuju između pojedinih kandidata raznih partija i tako dalje. Bilo je i mnogih koji su možda i potpali pod uticaj nekih političara i nekih lidera, nekih stranaka, ali kažem, to je upravo bilo samo zbog toga što jednostavno emocije ne možete isključiti 100% od posla, ali smo se mi uvijek trudili da se to suzbije na najmanju moguću meru. Ako se govori o nekim našim glasilima u Srbiji, ako se govori pre svega o tom jednom strahovitom propagandnom medijskom ratu koji se rasplamsao na ovim područjima, da srpska sredstva informisanja, pre svega mislim na ove glavne listove Politiku, Politiku Ekspres, pa dobrim delom i na Radio Televiziju Beograd, da nisu spremno dočekali taj rat. Nisu spremno dočekali jednu takvu vrstu angažovanja, dok su pre svega slovenačka i hrvatska sredstva informisanja, čitavi mediji, delovali zajedno u jednom sistemu i u tome su zaista dostigli jedan zavidni, da tako kažemo, svetski nivo. Ja sada ne kažem da je Srbija to trebala isto tako da radi, ali u svakom slučaju mislim da smo mi u Srbiji, a dobrim delom to osjećam kao
pripadnik ovog naroda i kao neki lični poraz, mislim da smo tu potučeni do nogu. I što je najgore, imam utisak da ni dan danas nismo izvukli nikakve pouke kako treba da se ponašamo u nekim kasnijim, nekim drugim situacijama. Znači, moram isto tako da vam kažem, bio sam u prilici da razgovaram sa mnogim ljudima koji su bili na ratištu u Sloveniji ili na ratištu u Hrvatskoj. Oni su izuzetno ogorčeni upravo izveštavanjem naših sredstava informisanja, srpskih sredstava. Jer jedan od njih, recimo, kaže, koji je nedavno oboren kod Sarvaša, reči o jednom pilotu, kaže, ne možemo da se ljutimo na HTV, znamo za koga radi. Ne možemo da se ljutimo čak i na Jutele, primećujemo da i oni navijaju. Ali nam je krivo što televizija Beograd, recimo, ili neki drugi mediji tako izveštavaju. Nemojte da shvatite da sada ja pominjem televiziju Beograd, iako sam ja iz jedne kuće koja je neki način konkurencija toj kući, ali mislim da smo svi mi zajedno u tome bili, ako ništa drugo, krajnje nespremni, jednostavno nismo ni sada spremni da priznamo da smo potučeni i da bi trebalo drugačije da radimo. Vidim kako živimo u jednom preddemokratskom društvu i kako tek treba da uđemo u nešto što je građevine budućnosti, u čemu će učestvovati i novinari i skromno već učestvuju. Dakle, ali mi smo sada tek u fazi kada pripremamo teren, još građevinu nismo počeli da gradimo. To je moje strogo mišljenje. Biramo materijal. Biramo materijal i trebalo bi da biramo solidan materijal, od toga zavise buduće generacije. Dakle, ne misleći da radim epohalne stvari, ali učestvujem delimično u tom mozaiku koji treba da stvorimo i dolazimo do toga, a o čemu se puno ne misli još uvek, to je deontologija profesije ili narodskim jezikom rečeno svi principi moralne i druge norme koje ulaze u okvir obavljanja jedne profesije, jednog esnafa. Dakle, tako i novinarstva. Ja sam bio pod uticajem francuske štampe, pre svega Le Monde i Hubert Bevmeria koji je osnovao taj list i André Fontaine, doskorašnjeg direktora Monde. To su moji najveći učitelji novinarstva i pratio sam šta su oni radili. Imate jedan slučaj za koji mi ne znamo u posleratnom novinarstvu, to je da je Bevmeri 11 godina diskutovao sa generalom de Gaulle-om kada je bio na vlasti na prvoj strani Monda pod pseudonimom Sirius, u kome je žestoko kritikovao, ali vrlo konstruktivno kritikovao predsjednika, njegovu vladu, njegove poteze. Pazite, 11 godina iz dana u dan, to je neviđeni dijalog sa vlastima do tada i to je za mene jedan ovako obrazac do koga bismo trebali, koga bi trebalo da dođemo. Poželjne saradnje politike i novinarstva. Da. To je novinarstvo koje ja definišem otprilike kao novinarstvo koje ima mogućnost da se kritički odnosi prema vlastima, da bude na apsolutnoj distanci sa vlastima, da bude, da dođe u situaciju, u stvari da se izvojuje neophodnost da vlast mora da čuje od medija, od novinara stvari koje joj se ne dopadaju, čak i naročito onda kada joj se ne dopadaju. Nažalost, novinarstvo nije sedma sila. Pokazalo se u jugoslovenskom slučaju da je novinarstvo prva sila. Mnoge žrtve sada koje su na frontu pale, zaslugu zato imaju, nažalost, i novine, pre svega televizija, taj strašni medij koji raspiruje takvu mržnju da je to apsolutno do sad nezabeleženo u istoriji novinarstva. Mislite podjednako u svim krajevima Jugoslavije? U svim krajevima Jugoslavije. Da nije te kutije, te televizijske kutije, verujem da bi i ovaj rat imao sasvim drugi tok, kao što bi i izbori u decembru imali drugi tok, kao što će i predstojeći izbori imati tok onakav kakav žele novinari. Naravno, po nalogu političara. Ja ne mislim da novinari ne treba da se bave politikom. Novinari treba da se bave politikom, treba da budu politički misleći ljudi, ali oni ne treba da služe jednoj ličnosti ili jednom režimu. Oni treba svojim pisanjem da zadovolje ukuse svih čitalaca, bez obzira kojoj stranci pripadaju, da li pripadaju poziciji ili opoziciji. Nažalost, vi ste svedok da osobito televizija, sva tri kanala, zatim ta takozvana državna štampa, koja je u stvari štampa jednog režima, ona sve čini da satanizuje novinarstvo, u stvari da novinarstvo sada u ovoj situaciji doživljava najteže poraze
valjda od kako su izmišljene novine i od kako je izmišljena televizija. Jer režim je novinare podvrgo jarmu, upregao je u jaram, ili će biti sluge režima, ili će ostati bez egzistencije. Nažalost, to je sad situacija sa srpskim novinarstvom, a isti je slučaj sa hrvatskim novinarstvom, a i sa svim drugim novinama na širom Jugoslaviji. Da se razumemo, takozvani državni mediji, oni sigurno da moraju da vode politiku države, ali i politiku cele države i politiku svih stranaka, a ne trenutno vladajuće stranke. Druga je stvar kod opozicionih novinara, kod opozicionih listova. Tu čitalac unapred zna da on čita opozicionu štampu, dakle antirežimsku štampu. Ili pak, ako vladajuća stranka želi svoje novine, svoju televiziju, ona može da je ima, ali pod istim uslovima kao što ima i opoziciona, kao što imaju i opozicione stranke. Dakle, nikako ne mogu to da budu državni mediji. Ti koji će biti glasnogovornici vladajuće stranke. Eto, u tome je problem. Nijedna pojava u životu, po mom uverenju, iako nastaje, ne traje u čistom izvornom obliku, pa tako ni novinarstvo, koje ima određena pravila, kanone i kodekse. Mi, kad bismo se tih pravila novinarskih držali, tih kanona i kodeksa, odista ne bi bilo problema. Tada ne bismo govorili ni o nadstranačkom, ni o nestranačkom, ni o zavisnom, ni o nezavisnom novinarstvu, nego bismo govorili o novinarstvu kao jednoj časnoj profesiji. Pošto međutim živimo u okruženju životnom takvom kako jeste, onda se sve te natruhe javljaju i u novinarstvu. Bitno je po mom uvjerenju da novinar se rukovodi istinom i da ima, da osjeti onu granicu preko koje je, ne može ni u jednoj situaciji preći, a to je granica poštenja i časti novinarske, a istina kao sredstvo, kao najubojitije oruđe. Naravno, taj jedan idealni pogled na novinarstvo, ili idealistički, bolje rečeno, kad se smesti u aktuelno vreme, doživljava udarce sa svih strana. Zanimljivo je, recimo, da danas u situaciji kada je Srbija višestranačka parlamentarna država, da štampa koja, uslovno govoreći, brani boje pozicije, ima neuporedivo tolerantni odnos od štampe koja brani boje opozicije. Jer opoziciona štampa, ja kad je gledam i analiziram, prilično agresivno želi da poravna, da svi pišu na način na koji piše, recimo, Srpska reč, ili On, ili Vreme, ili pa čak i Borba, dok, recimo, u ovim drugim novinama, kao što su Velike ili Kuće, Politika, Radio, Televizija i tako dalje, ima neuporedivo više tolerancije. Kako onda vidite učešće velikog broja televizijskih novinara kojima ste vi glavni urednik u ovom uslovno rečeno u alternativnom informisanju na Terazijama, recimo? Pa ja sam uveren da nije reč ni o kakvom informisanju, nego o političkoj borbi. I to se pokazalo da su oni tamo jednoumniji, neuporedivo jednoumniji nego što je televizijski ekran, televizijski dnevnik. Da u našem televizijskom dnevniku, ne alternativnom, ima prostora za različita mišljenja i za različite ljude. I tu nema ni tabu tema, ni tabu ljudi. A bojim se da bih ja, recimo lično, a i mnogi drugi koji misle drugačije nego što su mislili na televizijskom dnevniku, bili dočekani zvižnicima da se pojavili. Mi bismo bili tamo tabu ljudi. Pojavljujete se u udarnoj emisiji, a vidimo vas i u nekakvim alternativnim nastupima novinara. U relaciji novinarstva i politike, izvolite. Pa to je, da vam kažem pravo, novinarstvo između, što bi rekli, stvarnog i mogućeg. Stvarno i realno, to je ono što mi sada imamo na televiziji. To je jedan program koji iz raznoraznih razloga
treba da bude skoro potpuno posvećen nekim političkim ciljevima. Ono što mi pokušavamo u tim alternativnim nastupima da izborimo na neki način, to je neka vrsta dijaloga u kome bi uspeli onoj drugoj strani, dakle politici, da dokažemo da se novinar može baviti politikom, jer svi se mi na neki način politikom bavimo, a da se pritom ne ogreši o osnovna pravila svoje profesije. Smatrate li da je to u glavnom slučaju sa većinom novinara ili kako vidite trenutno novinarstvo u Srbiji? Znate šta, trenutna situacija je veoma specifična. Vi znate da se vodi rat, da taj rat nije objavljen, ali tim nije ništa manje prljav, da je u prljavom ratu sve dozvoljeno, da se protivnik služi veoma prljavim sredstvima, mislim na medijski rat. I u takvoj situaciji bila je procena sadašnjih čelnika televizije Beograda da tom ratu treba parirati sličnim, da kažem, sredstvima. Neki ljudi su to prihvatili, neki nisu, većina nije. Međutim, ja ne znam koliko će se ljudi moći opirati jednoj opštoj klimi koja je takva kako jeste. Šta se može uraditi u sadašnjoj situaciji? Mislim da će rat ipak proći, da će ova situacija ipak proći i da ćemo mi tada ponovo morati da se vratimo nekim drugim temama koje smo i ranije imali u našim dnevnicima. Mislim da je najbitnije to da novinarstvo ima neke svoje uzuse, da novinarstvo i pored toga što je neka vrsta posrednika između politike i građana, mora da polazi od onoga što je neka objektivna istina. Ja znam da se istina može vidjeti iz različitih uglova i da se često, zavisno od ugla gledanja, doživljava i kao karikatura. Međutim, mi moramo pokušavati da verno odražavamo vreme u kome se sve ovo dešava. Prema tome, u samom terminu, sredstvo informisanja vidi se u stvari jedna manipulativna namera. Znači, sredstvo informisanja, a novinar je sredstvo koje deluje u tom sredstvu. Prema tome, ja mislim da je to neka vrsta unižavanja same profesije bez svesne namere da se to čini. Međutim, to jasno govori o onima koji od informacija žive, a to su političari. Znate šta, ja o hrvatskom ili slovenačkom novinarstvu ne mogu da govorim, jer iz prostog razloga što je medijski prostor do te mere podeljen da mi više nemamo informacije. Što se tiče srpskog medijskog prostora, ja mislim da su u optice neke prilično opasne teze, opasne dugoročno gledano. Mislim, jasno je da u specifičnoj situaciji se moraju negovati specifični žanrovi novinarstva. Međutim, u bilo kojoj situaciji mi se moramo truditi da maksimalno odgovaramo onome zbog čega postojimo, a to je pravovremeno i objektivno informisanje. Ja ću vam dati jedan primjer koji će objasniti ili pokušati da objasni zašto to baš nije tako. Vi vrlo dobro znate da recimo partijski časopisi, dosta je partijskih časopisa, a veoma je malo dnevnih stranačkih novina. Iz prostog razloga što oni ne objavljuju vesti, oni nisu tu da objavljuju vesti, oni su tu da propagiraju određene ideje. Međutim, ukoliko se mi želimo baviti informisanjem, mi moramo poći od vesti, od činjenice. Znači, desilo se to i to, protagonisti su ti i ti. Mi se kasnije možemo vratiti komentaru kao jednoj od novinarskih formi i tako dalje, međutim, to nikako ne bi smelo da bude, bar ako se ja pitam, ona vrsta komentara koja se sada često neguje, a to je ono start obema nogama na prvu loptu sa velikom opasnošću da se ta lopta promaši i da se uleti u mesu. Mislim da je to prilično veštačka tema, a govori o anahronizmu u kome još živimo, jer u našem vremenu politika i novinarstvo su usko vezani, a to je samo zbog toga što politika vrši nasilje nad mnogim delatnostima, pa tako i nad novinarstvom, jer politika je dominantan način života u totalitarnim režimima, kakav je i naš, pa stoga i bliska veza novinarstva i politike. To se sada naročito ispoljava kad novinari umjesto da budu informatori postaju propagatori. To je i razlog bio zašto sam menjala kuću u nadi da budem samo informator. Dakle, umjesto da u nekom civilizovanom, demokratskom smislu života političarima trebaju novinari, mi živimo u vreme propagande u kome novinarima trebaju političari. Novinari se prepoznaju po političarima i politici na koju zastupaju. Ja mislim da je inače ovo neko vreme katarze, čišćenja, da su pukli svi čirevi. Sva prljavština i gnoj izlazi na površinu. Ja verujem da će posle toga ipak biti čisto i da će vreme lešinara kojih ima svugde, pa i u našoj profesiji, proći.
Toliko sam ogorčena na neke moje kolege koji se ne bave profesijom da već ozbiljno razmišljam o tome da se u ovom zanimanju lično samo ukine. Da li to znači da je ona nada koju malo pre pomenuste za sad utopija u našoj profesiji? Ne, ja mislim da svugde ima i loših i dobrih. Mislim da je ovo vreme kada su na površinu izbili loši. Ovo je vreme mržnji, ovo je vreme propagandnih ratova, ovo je vreme kada loši ostvaruju neko merilo vrednosti. Ja mislim da njihovo vreme neće dugo trajati. Ja se lično nadam da ću doživeti to neko pročišćenje, kada će ponovo biti dobri ljudi, kada će ponovo biti profesionalci, kada će biti stvarna demokratija, kada će se ljudi ceniti po onome što znaju i umeju, a ne po političkom stavu ili po nacionalnoj pripadnosti. Političari mi u stvari ništa nisu krivi. Sva zla koja su naneta novinarstvu u poslednje dve decenije, koliko ja pratim taj slučaj, sva zla naneli su novinari. To je zato što je novinarstvo jedna ovako vrlo prokleta profesija za one koji se njima bave. Jer ne postoji profesija koja tako užasno podgreva sujetu kao novinarstvo. Gledati recimo svoje ime u stotinama hiljada primjeraka ili svoj svetli lik na televiziji strašno podjaruje sujetu. A istovremeno tragedija je novinarstva što tu podjarenu sujetu novinarstvo kao jedan ipak efemeran posao, prolazan, dnevni, nikada ne zadovoljava. Otud jedna čitava grupa frustriranih ljudi u novinarstvu se zapravo dokazuje vršeći nad njim vlast. Iz te grupe frustriranih nekih novinara mi imamo takozvane urednike novinarstva, glavne urednike novinarstva, direktore novinarstva, izvršne sekretare novinarstva. I kad takvi ljudi zapravo u novinarstvu na izvestan način biraju, umjesto da se bave pisanjem ili direktnim novinarskim radom, umjesto biraju tu neko sumnjivo carstvo nebesko, oni izaberu carstvo zemaljsko. Znači vrlo sigurnu vlast. Takođe sumnjivo. Ali vrlo sigurnu vlast. I otud počinje recimo negovanje, otud počinje negovanje fraza tamo gde bi trebalo da se neguje jednostavna, lepa misao ili čista istina. I taj sloj ljudi zapravo više uništava novinarstvo od političara. Ako vam treba neki dokaz, možete ga svaki dan uzeti. Jedan stari, na svakom kiosku, jedan stari urednik predratni je rekao ovako, kaže, sve je u novinarstvu lako osim pisanja. I zato samo pogledajte uvodnike koji se vrlo gordo šepure recimo na glavnim stranama, na prvim stranama naših novina, koje obično potpisuju ljudi koji su se u novinarstvu opredelili za vlast, a ne za novinarstvo, za frazu, a ne za misao. I sve će vam biti jasno. E sad bi trebalo da me pitate ima li leka toj situaciji, jer je to jedna ovako uopštena životna situacija koja važi za sve novinarske prilike, za sve režime od staljinizma pa do ove nove naše kvazi demokratije. Lek bi bio vrlo jednostavan, ali je potpuno neprimenjiv. Trebalo bi apsolutno zabraniti svako finansiranje štampe na drugi način izuzev sa kioska. Onda bi se desilo da novinari po svoje mišljenje, po svoju istinu, dolaze na novinske kioske, a ne ni u neke kabinete, ni u predsjedništva, ni u nekakve stranke. Samo kiosci, znači novinarstvo, tiraž, samo čitalaštvo može da bude pravi sudija novinarstva. Sve ostalo što se dešava, to su, svi ostali pokušavaju zapravo da budu neke kadije koji bi novinarstvu i da tuže i novinarstvu i da mu sude. Bez toga čini mi se da svako glasilo postane organ svojih čitalaca. Bez toga neće biti ni te slobode štampe. Ona će uvek biti fiktivna, prividna. I najveći borci za slobodu štampe u ovim uslovima, naročito danas, bit će najsumljiviji. Jer su vrlo sumljivi ljudi koji se, opet iz one frustrirane grupe, koji se sad za slobodu novinarstva bore ne pisanjem, ne radom u novinama, nego govorenjima,
mitinzima, nekakvim samostalnim i nesamostalnim organizacijama, svim izvan novinarskim sredstvima koje spadaju u arsenal politike i arsenal vlasti. Tiče odnosa prema politici, desila se jedna stvar koja je dosta konformirala novinarstvo. Naime, oni novinari koji su bili, koji su pažljivo i pomno slušali sve ove godine, su naglo počeli da emancipuju i počeli da slušaju ne više te koji su na vlasti, nego da slušaju recimo one koje su u opoziciji i onda smatraju da je to novinarstvo. I postoje naravno oni novinari koji nisu nikog slušali, nikad je bilo jednopartijski sistem, nikad je bilo jednoumlje i koji po svom iskustvu nemaju nikakvu poslušničku prošlost svoju, koja nikad niko nije nazvao i naredio im da napišu ovo ili ono. Moguće je da to zbog toga nije činjeno što nisu bili na mestima na kojima su bitno mogli da utiču, sem da utiču na svoje tekstove vlastite koje pišu. I sada je došlo jedno konformiranje. To konformiranje je sledeće. Oni su sad zadržali kritički odnos prema vlasti u jednopartijskom sistemu i oni misle da taj kritički odnos jeste zaloga, to jest napadački odnos, nipodaštavajući odnos, da je to zaloga profesije. To jednostavno nije tačno, to je jedna vrsta zablude, a druga vrsta je zablude ta što sada hoće jedni poslušnici da smene druge poslušnike. One koji su slušali jednopartijsku vlast komunističku, sada pokušavaju da smene oni koji slušaju neku drugu partiju. Onima kojima na televiziji Beograd ni malo ne smeta jako što su im rukovodioci bivši izvršni sekretari, ne smeta im što su im rukovodioci na nekoj drugoj televiziji, na otvorenom prostoru, na terazijama ili nega drugo, što su im sadašnji aktuelni sekretari nekih novih političkih stranaka. Jer misle da istina obitava u nekoj političkoj stranki. Stranci. Istina za novinara ne obitava ni u jednoj političkoj stranci, nego obitava u tamo gde ona inače obitava, u stvarnosti kojom se mi suočavamo, u događajima kojim se mi bavimo. I naravno, ona je merena nekom, imamo neku svoju meru koja je sadržana vlastim uverenjima, koja čovjek vjerojatno ne može da se operiše. Nemoguće je bezinteresno novinarstvo. Ono ne postoji nigde, ali čovjek ima svoje interese, svoje uverenja. Kad kažem interese, ne mislim nikakve vulgarne interese, nego mislim na interese kojima čovjek saznaje stvarnost. Kao što znamo, interes tu duboko počiva. To pitanje je inače strašno isforsirano, izvedeno. Ono služi uglavnom kao poštapalicama ljudima koji nemaju dovoljno pouzdanje u sebi. To je pitanje uvek se postavljalo isto, uvek se rešavalo isto. Ako je čovjek profesionalac, ako ima dovoljno meru svojih uverenja, ako ima meru da bude dosledan u svojim uverenjima, onda on u jednom trenutku ta uverenja može biti vreme pogodnije za njih i njegovu profesiju. Nekada vreme nije pogodno s tim, ali to je vreme, znate, kad se bijete morate dobiti malo i batina. U konačnom, vi kritikujete neko i vas neko kritikuje. To je jedna normalna situacija koju uopšte ne treba dramatizovati na ovaj način. Ona se vjerojatno radikalizuje, samo da kažem to, kada je ratno vreme kao sada i kada ja smatram da ne treba biti propagandista jednog rata, ali da se narod svoj u jednoj ratnoj konfrontaciji i njegovi interesi moraju slediti, to je već pitanje koje nadilazi profesiju. Zbog toga se ne treba lagati, ali sad odgovarati nekoga i sedeti u nekome studiju i govoriti stalno kako je bilo mnogo bolje da bude mir i kako je lepo, govoriti to ljudima koji ratuju i koji također verovatno misle, koji su tim ratom ugroženi mnogo više nego što smo ugroženi mi koji se bavimo tim poslom na urednički ili novinarski način, sem ako nismo na bojištu naravno, ako nismo dopisnici, jeste zaista i neodgovorno i licemerno, a i nije profesionalno. Poštovani gledaoci, mišljenje političara nisam ni tražila. Ono je uglavnom poznato, a razlike, iako postoje, veoma su male. Zato sam za nešto duži razgovor zamolila ministra informacija Srbije, gospodina Ratomira Vica. U javnosti, i ne samo u javnosti, nego i u Skupštini, bilo je dosta nerazumevanja oko potrebe za formiranje Ministarstva za informacije. Tamo negde u januaru, kada je vlada insistirala na osnivanju Ministarstva za informacije, predlog je propao u Skupštini, jer se smatralo da osnivanje takvog ministarstva znači uvođenje cenzure na mala vrata, jer se a priori verovalo da oblast informacija ne bi trebalo da bude pod bilo kakvom državnom kontrolom ili uticajem države. Konačno je preovladalo mišljenje da treba formirati Ministarstvo za informacije, a njegov zadatak, onako kako sam ga i ja shvatio i kako ga vlada shvata, je
ne da se bavi ili da preduzima bilo šta restriktivno, nego naprotiv da stvara sve uslove, pre svega zakonske uslove, da se ostvaruje ono osnovno ustavno načelo o slobodi štampe. Otuda je i jedan od osnovnih zadataka Ministarstva za informacije da ima tu zakonsku inicijativu u Skupštini i da predlaže ona rešenja koja će omogućiti maksimalnu slobodu štampe i razvoj i štampe i radiotelevizije. Kad se o radioteleviziji radi, tu je nedavno i donet zakon o radioteleviziji. Sa njom nije sve kao sa štampom, jer je reč o izvanredno moćnom mediju, otuda se medijima i otuda se u temelju tog zakona nalaze odredbe koje garantuju da će radio i televizija svuda u Srbiji, ne samo ova javna, odnosno državna, danas televizija, radio televizija Srbije, nego i sve druge radio i televizijske stanice garantovati kad je o politici reč i o drugim interesima, ne samo političkim i ekonomskim i pojedinačnim i grupnim, da će garantovati nepristrasnost, objektivnost, a već ono što je istinitost, verovatno važi, ne verovatno, nego sigurno važi za sva glasila. Obećali ste nedavno, na televiziji sam videla, stranim sredstvima informisanja veliku pomoć. Ako smem tako da kažem, shvatate li hitnost tog posla kad su u pitanju strani novinari u odnosu na Srbiju i sve ovo što se događa? Da li ja shvatam tu hitnost i da li vlada shvata tu hitnost, mislim da ćete najbolje zaključiti iz činjenice da su članovi vlade u samo nekoliko nedelja posljednjih dali više intervjua inostranim radio i televizijskim stanicama i listovima nego možda za 5-6 godina unazad. Mogu vam čak i konkretno reći, samo je ministar za inostrane poslove Vladislav Jovanović dao za eto 3-4 nedelje oko 50 izjava i intervjua stranim listovima i radio i televizijama. Potpredsjednik Budimir Košutić negde oko 15. A i meni se dogodilo da za samo 12 sati dam 4 intervjua, jedan finskom radiju, jedan finskoj televiziji, 2 za područje Engleske. Prema tome, vlada je to shvatila, članovi vlade su to shvatili, a i u kontaktu koje smo imali i sa stranim dopisnicima ovde u Međunarodnom pres centru, a i juče u razgovoru sa članovima diplomatskih predstavništva u Beogradu, također smo se i dogovorili, saglasili da sve što budemo mogli učinit ćemo da i ljudi iz vlade i politički ljudi iz Srbije i sve informacije kojima mi možemo raspolagati, da ih činimo dostupnim i stranim novinarima i diplomatskim predstavništvima u Beogradu. U tom slučaju možemo govoriti o našem novinarstvu. Ovo upravo što sam vas već i pitala. Kako ga u ovom trenutku vidite? Pa znate šta, sa promenom sistema, sa stvaranjem demokratske klime u Srbiji, sa uvođenjem parlamentarne demokratije u Srbiji je, rekao bih, došlo do prosto do jednog buma, rekao bih, do naglog razvoja i porasta čak broja listova koji se osnivaju, koje osnivaju i institucije i preduzeća i pojedinci, tako da u ovom trenutku, recimo u Srbiji, ima preko 1000 registrovanih listova. Izgleda da je malo previše za ovu Srbiju, verovatno će se neki i brzo ugasiti, ali pretpostavljamo da će neki nastaviti da žive uspešno i da će im tiraž rasti. To što je među njima veoma različitih koncepcija, veoma različitih pristupa, mislim da ne znači ništa loše, naprotiv, mislim da je dobro i da će to samo bogatiti demokratiju Srbije, koja u ovom trenutku, bar kad se radi o štampi, pa i radio televiziji, mislim da ide
ide ispred stanja u drugim nekim republikama i u drugim krajevima Jugoslavije. Da li to znači da je vaše mišljenje da srpsko novinarstvo nije toliko u službi politike ili različitih politika koliko je to slučaj sa novinarstvom u drugim krajevima Jugoslavije? Sasvim sigurno da nije kao što je to slučaj u Hrvatskoj. A onda bih vas zamolila kako vidite, kako tumačite ta neka međusobna trvenja u okviru novinarstva među novinarima. Mi smo svedoci dnevnika na televiziji Beograd, informativnog programa televizije Beograd, a istovremeno jednog dnevnika koji se odvija na Terazijama. Kako vidite to? Pa da vam kažem, ovo nisam očekivao da ćete me pitati. Ja sam malo hendikepiran s obzirom za odgovor na to pitanje, jer sam donedavno ja bio na čelu radio televizije Beograd. To što se na Terazijama pravi alternativni dnevnik, mislim da je samo jedan od oblika izražavanja slobodnog mišljenja i stava prema bilo čemu u Srbiji i mislim da tu u tome ne treba vidjeti nešto loše. A što se dnevnika televizije Beograd tiče, ja bih ipak izostavio svoje ocjene i viđenja, ali zato mogu reći, da ne kažem, mogu garantovati da će oni koji treba i koji su pozvani da o programu televizije Beograd kazuju svoju reč, da će to biti omogućeno i inicijativama ovog ministarstva kome sam na čelu, bilo kroz regulativu u Skupštini, bilo kroz statutarna buduća rešenja u radioteleviziji Beograd. Da li ste spremni da, poznajući novinarsku profesiju, učestvujući u njoj, a budući da ste na izvestan način ovde ipak predstavnik vlade, da podnesete rizik i da kao jedno novije ministarstvo, u tom smislu i noviji ministar, podnesete rizik koji će doneti to ako budete bili u službi novinarstva u odnosu na vašu političku karijeru? Što se moje političke karijere tiče, ja ne mislim da ju uopšte imam niti njoj težim. A što se novinarstva i politike ili države tiče i njihovog odnosa, ja ne mislim da ih treba suprotstavljati. I moje će biti da na ovom poslu učinim sve da se država nađe na strani novinarstva, nikako ovo drugo da se novinarstvo nađe na strani države. Ako je to rad u prilog novinarstva, onda mogu reći da sam spreman na taj rizik. Naravno, ne treba očekivati da se mogu stvoriti odnosi ljubavi između političara, odnosno države i novinarstva. Političari su uporedo sa voljom da ovladaju medijima uvek pomalo i zazirali od novinarstva, od novina u skorije vreme i od radio i televizije. Znate, u svoje vreme Napoleon Bonaparta je rekao da ako bi pustio novinama da pišu šta hoće samo 3 mjeseca, da bi on bio skinut sa vlasti. Doduše, koliko je on cenio novinarstvo s druge strane i poštovao, govori činjenica da je u sve krajeve, da je dolazio kao osvajač, prvo svojim oficirima naređivao da formiraju redakcije ili da preuzmu postojeće listove. Drugi primjer, on je jako interesantan. Thomas Jefferson je jednom rekao da ako bi morao da bira između vlade bez novina i novina bez vlade, da bi on izabrao ovo drugo. Doduše, 3 mjeseca iza toga on je dao jednu također izjavu, razočaran u novine i u novinarstvo, rekao je da više ništa ne veruje novinama. Ali
To je tako i to će novinare i novinarstvo pratiti. Međutim, demokratija koja se u Srbiji razvija, mislim da rešava taj problem.